Aj sad, brzo, brzo. I tako. Evo imate Fendi naočale. Kažete. Ajde, pusti, jel? Pusti. Pusti, ostav. Poštovani gledalci. Dvije reči. A tu se dešava jedna svadba Latina, kaže jedna skelicamaca, koji su obučeni kao neki krimas i oni su duži deo, sačinila da snima kao da snima mene Kobajage i svadba njih snima. I tako tu je bila jedna svadba i čuje se pesma o Kozmo Jazor, ono što je muževa i mislim otac od Liv Tyler, a to je Aerosmith. I tako. Uživam. Dobro je bilo tamo. Ko je to moj dečko iz Australije? Ko je taj Ivan? Kako on izgleda? Evo, sad ću vam ga pokazati. To je on. Evo moram da stavi naočale, da je lepši. To je to. To je to. Nije neki prizor, ali sve. Nije neki prizor, ali jeste. Pa ne vidim. Aj sad, brzo, brzo. I tako. Evo imate Fendi naočale. Kažete. Malo mu se piški. Mnogo mi se piški. Eto, to je to. I tako.